da povuci riječ. Šta da povuci? Povuci riječ. Tako da, evo. Povuci. Mogu ja? Poštovani gledajte, sa nama je Stefan Jevtović. Glavna uloga, ko živ, ko mrtav, je li tako? Vi ste debitovali, ovo je prva glavna, jedna od glavnih uloga, tako, u filmu? Tako, ovo mi je prva glavna debitanska uloga na filmu, mislim, sa sad. Nadam se da će biti još posle ovoga. Ja i Rade Ćosić igramo ta dva detektiva u ovom akcionalnoj komediji. Zaista fantastično. Vi ste otišli u stvari odavde, inače iz Čikaga kraja. Otišli ste u Srbiju, u Beograd, na akademiju, je li tako? Tako je, tako. 2017. sam otišao, tad sam upisao akademiju i od tad se nisam vraćao da živim. Vraćao sam se ovako, naravno. Kako je bilo da se uklopite? Vi ste ovde rođeni, naučili ste jezik. Kako ste se uklopili u čitavu tu, zaista je teško ući na akademiju, a vi ste to uspeli. Tako je, ja sam inače, mislim, znao sam srpski od malena, to sam sad popravio te padeže i kako treba da se priča književno, uklopio sam se odmah. Vajda je taj period života kad se izlazi iz srednje i ide na fakultet, menja se svakome život, mora da se postaje zreo čovjek, da se živi, tako da je moj taj deo, taj okret, stvari bio tamo i on to me oblikovalo, da kažem. Kako ste ovako znali da je to to? Znači, glumac, biti ili ne biti? Pa ne znam, da li sam znao, desilo se, sve sam slučajno, tako da ne znam i dalje, nekad se i dalje razmišljam, to je valjda deo od svakog posla, da li trebam da budem ovde, da li ne trebam, ali onda kad vidim ovaj veliki broj ljudi, stvarno ova podrška iz Čikaga, srce mi je puno. I ko je iz vaše familije ovako imao te glumačke talente? Pa ne znam, svi imaju neki dar u familiji, svi imaju nešto glumačko kod sebe. I kako je bilo glumiti u ovoj glavnoj ulozi, kako je bilo raditi sa režiserom, neki utisci? Pa glavni reditelj filma i producent i glumac, glavni pored mene je Rade Ćosić. I on je naravno meni dao tu priliku koju sam zahvalan jer se svašta nešto otvorilo i desilo i stvarno smo napravili po meni jedan lep film za ljude koji mogu da dođu da se opuste sat, 20 minuta, da uživaju, da se ismeju i da idu kući nasmejani, što je meni najbitnije. Tako da Rade kao reditelj je meni bio super, a kolega isto, to nema sumnje u tome, Rade je odličan glumac, veliki glumac, a i reditelj, Boga mi, će biti još veći. Evo, svi ovde su veoma radosni kad vi dođete da se družite, da provedete vreme, ali vi morate nazad, znači neka druga uloga u pitanju, ali tako? Tako je, ima par još uloga koje se dešavaju. Ne znam još da li ću morati odmah, ali mislim da ću trebati zbog svojih obaveza, ali tako je, čekamo sad ovo novo što se radi da se snima. Je to tajna? Jeste. Evo, mi vam želimo, evo, mi u ime gledalca Srpske televizije želimo vam puno uspeha, da i dalje ovako što kaže svetlite i da budemo i dalje ponosni na vas, a neka želja novogodišnji Božić i praznici. Da smo svi samo zdravo.